Ova hobi prikolica vredi kupovinu samo ispod 2600 evra. Na 2800 evra ovo nije čist preprodavački ulaz. Cena izgleda korektno, ali korektno nije isto što i profitabilno. Kod kamp prikolice, papir ili transport odlučuju više nego lep solar na krovu. Konkretan oglas je Hobby Deluxe Classic iz 1992. Prodavac kaže da je dovezena iz Nemačke, ima nemačke papire, može da se carini i nosi 2 solarna panela. Tu je i kontroler od 20 ampera. To zvuči dobro, ali za preprodaju nije glavni plus. Glavna rečenica je da papiri još nisu domaći. Uporedni oglasi stavljaju realnu preprodaju oko 3100 evra, ali transport lako pojede oko 250 evra. Ako kupiš za traženu cenu, ostaje oko 50 evra pre carine, provere, čišćenja i sitnih popravki. To nije marža, to je čekanje da ništa ne krene loše. A kod prikolice stare više od 3 decenije, nešto skoro uvek traži proveru. Prodavac je nov na nalogu, sa jednim pozitivnim utiskom i odgovorom na oko 2/3 poruka. To nije automatski problem, ali smanjuje toleranciju na nejasne papire. Kod kamp prikolice iz 90-ih, vlaga, meki pod, kočnice i gas moraju da se provere uživo. Ako prodavac nema odgovor za dokumenta, to nije detalj, to je pregovarački razlog. To je kvar u računu koji zovem jeftin oglas sa skupim transportom. Površinski vidiš nižu cenu. U stvarnosti, udaljenost, carina i pregled mogu da obrišu celu zaradu. Solarni paneli pomažu oglasu, ali ne rešavaju papir i konstrukciju. Kupac kasnije neće platiti tvoju nadu, platit će samo jasnu prikolicu, jasne papire i dokaz da nema vlage. Kupi samo ako je suva uživo, papiri su proverljivi i cena padne ispod 2600 evra. Pregovaraj ako je između 2600 i 2700 evra, ali samo kada znaš ko plaća transport. Preskoči ako ostane na 2800 evra, a carina i registracija ostanu magla. Ako želiš ličnu prikolicu, rizik je podnošljiviji. Ako želiš flip, prostor je premali. Najbolji scenario je da je suva, da se papiri brzo reše i da kupac plati sezonu. Loš scenario je samo jedan skriven trošak. Tada tvoja zarada nestaje pre prvog ozbiljnog poziva. I ne računaj solar kao profit dok osnovni rizici nisu zaključeni. Solar samo ubrzava prodaju kada je osnova zdrava. Operator pravilo je jednostavno. Svaka nepoznata mana mora da postane popust, ne nada. Kod ove prikolice, popust nije lep dodatak. Popust je jedini način da preprodaja ima smisla. Prvo meri vlagu, zatim proveri broj šasije, tek onda pričaš o solaru i ceni.